Ali ga je napravila i tako mi je to pao. O ne, moj šal. Moram pronaći moj šal. Kamo je otišao? Gdje je moj crni šal? Ježe, jesi vidio moj šal? Vidio sam nešto crveno kod velikog hrasta. Idite tamo. Vaš šal je tamo gore. Zapeo se na grani. Tako je visoko. Kako ću ga dohvatiti? Imam ideju. Ja ću se popeti. Tako je visoko. Kako ću ga dohvatiti? Imam ideju. Ja ću se popeti. Hvala vam svima. Vi ste pravi prijatelji.